darovita, vredna, zabavna, harizmatična, talentovana. Upoznajte Janu Radosavljević. Pored toga što je odličan učenik, Jana gaji veliku ljubav prema umetnosti i sportu. Ona je moj učenik od prvog razreda. To je jedna vredna i savjesna devojčica koja sve svoje obaveze izvršava na vreme. Dete u koje mogu da se oslonim u svakom trenutku i ako joj zadam neki zadatak, ona će to zasigurno uraditi. Jana je jako dobar učenik, što je meni negde tamo i najbitnije. Dobro je dete i poslušno, malo tvrdoglavo i ono što zacrta nema odustajanja od toga. U školi najviše volim to što imam puno drugara, s kojima mogu lepo da pričam, da delimo tajne, da se družimo. Jana i ja mnogo volimo da se družimo zajedno i delimo tajne i ja mislim da bi svako htio da se druži sa njom. Jana je moja najbolja drugarica i kad smo imali priredbu u školi, tu smo se malo i bolje upoznali. Shvatio sam da s njom mogu da delim sve tajne, da mogu da je kažem šta god hoću, ali da ona neće nikom otkriti. Moram da priznati da je mnogo lepa. Jana je moja uzor i ja obožavam da je kradem stvari i da se oblačim kao ona. Ne dozvoljava znači da padne ispod nekog svog nivoa, uvek je znanje na vrhuncu i njoj je uvek to na prvom mestu. Interesuje stvari koje su vezane za umetnost, ples, gluma. Pored škole bavim se umetničkim klizanjem i tamo sam uvek srećna i imam isto puno drugara. U moru njenih talenata klizanje zauzima posebno mesto. Jana je marljiva, uporna, vredna devojčica i kada nešto naumi, ona se stvarno trudi da to ostvari svim silama, svim snagama. Klizanje sam zavolela tako što sam prvo išla na hokej, pa sam i tu u stvari naučila da klizam. Pošto je dete koje obožava zimu i zimske sportove, zaljubila se u skijanje pre 3 godine, onda je bio nekako logičan slijed događaja da to letnje klizanje rolerima zamenimo klizanjem. Tako da već 5. sezonu, evo ovdje smo u ledenoj dvorani Hale Pionir, ja se smrzavam, ona uživa, ali naravno, verovatno kao i većina roditelja, činim sve da moje dete bude srećno i zadovoljno. Što se klizanja tiče, talentovano je dete i jako mi je žao što sam na neki način ipak odlučila za neke druge vode. Pa zamišljam sebe tako u haljinama, kako ovdje klizam i svi me gledaju i aplaudiraju i sanjam da jednog dana postanem zvezda. Neosporivo je da je Jana svestrana, ali gluma je njeno najjače oružje. O njenoj posvećenosti, radu i predanosti govori i to da je Jana osvojila glavnu stipendiju UMS škole za talente. Jana je tačna, pedantna, vredna i nekako uvek spremna. Jana je od malena pokazala talenat ka plesu. Kasnije je jako bilo zanimljivo da imitira prvo nas ukućane, a onda i širi krug ljudi. Tako smo i otkrili u stvari da ona voli malo da glumata. Ja stalno sebe zamišljam na nekoj bini, kako glumim i kako me snimaju kamere. I to mi se najviše sviđa kod nas. Ne manjka joj samopouzdanje, iako deluje onako tiho i tanano. Vrlo je ona vešta da se snađe i u situacijama u kojima nije baš najsigurnija. Ja sam sigurna da će Jana ostvariti sve snove i mnogo sam ponosna na nju. Da li ste spremni da pratite njene dalje korake ka uspehu? Ukoliko jeste, bit ćete svedoci jedne blistave karijere.